porodicu. Da. Ne krijem. Ja sam i sa ocem i sa majkom u izuzetno dobrom odnosima. Tata me voli najviše na svetu. Mama me voli najviše na svetu. Moj otac nema brake za sebe. Mama nema brake za sebe. Jedino, mama ne razgovara sa rođenim bratom jer nisu mogli da se dogovore oko imovine. Znači, samo to. I moj tata nikada mamu nije prevario. To mogu i na poligrafu da dokažem. Mama, tatu isto. Sestre su mi zlatne, ne krijem. Ali ne bih volao da me pitaju gde živim, od čega živimo, kako tata prehranjuje porodicu. Znači, to ne bih volao da... Mislim, moj tata ne radi ništa što ne treba nikada u životu, ne bih prodavao drugu. A to nije ništa što bi tebe ugrozilo? Znam. Ništa, ali ne znam da li se slažu moji roditelji sa tim. Da, tako je. Da pričamo o tome. Tako nemoj ništa. Jer moj tata, evo iskreno, ne radi nigde. Mama je mlada žena. Znači imaju takav odnos, tata je ljubomoran na mamu, iz tog razloga što je mama mlađa od njega, mama prima materijalno obezbeđenje i dečji dodatak i onda ako bi se ona zaposlila, za mog tatu su sve žene koje rade, ne može to da podnese. On je bokser, bio tri puta prvog bivše Jugoslavije, udaran je u glavu i on ne može da nađe posao. Tata ne da mami da radi. Ne može da vozi taksi, ne može nigde da radi jer nema živa. I onda ne želim da me pitaju